malim redom za njom. A? Malim redom za njom. Evo ga. I kako gleda onaj lik sa splava tamo. Malim redom kako ćemo da ubacimo. Bože, ovo je veća od onih prošli put. Veća. A? Veća. Nema šans. Prijatelju, daj me redom veliki. Ćao, lagano. Da, ne, to ću ući. Ne, kako da ubacimo glavu, da ubacimo i... Ne, ući će, bre, ne boj se. Se ja ne bojim što stiče. Zajebalo mi jednom ruku. Ja ću, pusti sam na redu. Čaliku, božo. Vidi ovo, kuće mi šta. Pa neće valjda, a? Pa ne znam. Pa ovo se valjda. Teško je da se da. Daj, dosta je bilo, daj. Ne, u što je pravo. A? To je pravo. Puse. No, diže mi. Evo je kraljica. Preko metar. Borba, već 10 minuta. Pa. An ultra light. Ona je gotova, samo što ima zadnji onaj. Slabi ovaj štap, on ga silu. Podnoješ, gdje se žuriš? Imam čas. Pecamo već sat i po vremena ti dve štuke.